Dobro mi došli ljudi. Danas idemo s jednom svežom temom, a to je, vidite da se mnogo priča o tome kako je Bogdan Ilić poznati kao baka prase, da je pod velikom lupom zbog, znate već zbog čega, zbog maloletnica i sada zbog toga što je u radu i to sad sve, to se već razvlači jer je onda kažem, on bi trebao da bude, da kažem, uzor ljudima, a on je po ovim prekršio to i šta bi sad trebao da bude, sad oni, sad isto. Baka prase pod lupom zbog maloletnice. Tužilaštvo proverava prijave protiv YouTubera. To je naslov koje, da kažem, objavljen skoro. Kažem, posebno odeljenje za visokotehnološki kriminal Višeg javnog tužilaštva u Beogradu od 8. jula ove godine vodi pred istragu protiv Bogdana Ilića, poznati kao baka prase. Postupak se vodi na osnovu dve prijave građana koje su stigle u MUP Srbije, koje je navodno počinio to i to sa maloletnom osobom. Navedene prijave građana su zajedno sa arhiviranim spornim YouTube snimkom dostavljene posebnom odeljenju za borbu protiv visokotehnološkog kriminala Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, navodi policija u odgovoru dostavljenom zaštitniku građana Zoranu Pašaliću. Idemo dalje. MUP u odgovoru zaštitniku građana navodi da su službenici UKP izvršili odgovarajuće provere i da su utvrdili da su 7. i 8. jula 2020. godine primljene dve prijave građana putem, dobro, to smo već rekli, na tu adresu gdje se ukazivalo na videozapis na platformi YouTube u kome Bogdan Ilić, poznati kao baka prase, objavljuje sadržaj. To je to putem toga i toga, dobro, za maloletna lica i to za ovo su već, to smo već rekli, za odnose. Dalje, Pašalić je naveo da javne ličnosti imaju pojačanu odgovornost za svoje ponašanje i svaku izgovorenu reč. I da zbog toga svoje pojavljivanje u javnosti ne bi trebali da koriste isključivo za ličnu promociju. To jeste tačno i mnogo bi trebali, javne ličnosti bi mnogo više trebali da paze šta pričaju, kako ne bi stvorili potpuno drugu sliku, jer ljudi ih prate, slušaju sve to i onda upijaju to ko sunđer i to je onda veliki, postoji veliki problem. Što mogu da vam kažem sve ovo? Otišlo je ovo već daleko i sad to je već veliki problem, to mogu da se reši još u samom početku između njih, ali vidite, jer vidite, zašto bi nekome, neko apakostio, zašto bi neko nekoga vuko, ono, mislim, ono, na dno, zašto bi neko nekome apakostio, zašto bi to neko radio, zašto bi neko uzimo tuđi novac, zašto bi neko pokušavao da uđe tuđi novac na ovom milionom načinu, potpuno nebitno, ali hoću da vam kažem da morali bi se da suzmu sve okolnosti, ne samo to on je to radio, to je to, ok, to je on radio, ok, ali treba uzeti sve okolnosti, jer ja ne mogu naterati nikoga da me recimo prati, ili da recimo mi lajkuje video ili šta god, ja nikoga ne mogu natjerati. Znači, taj neko mora svojom voljom da nešto, da kažem da uradi ili da, znači, da pristane na to što, znači ne mogu ja tebi sada kažem to i ti to da uradiš. Ne, ti će svojom voljom to uraditi, znači vidjet ćeš, znači će da staneš, će da pogledaš i reći ćeš ja to hoću, ja to neću, imaš svoj stav, imaš svoj, ono što se neko da kaže, oni su bile, to su mala deca, to su ovo, to su ono, mislim, da sad ne pričam, mala deca, ono, tako da, ako je neko mali to, ako nešto ne zna ili ako nešto ovo, pa nemoj se upustati u to, znači, šta da vam kažem, hoću da vam kažem da niko nikoga ne može naterati,
Jer tu se ne spominje da neko nekoga natjerao, ne, da neko nekoga prisilio, ne, to je bilo svojom, da, svojom, svojom voljom je to bilo mnogo toga, a ne samo to da se gleda jedna strategija, moramo uzeti u obzir sve, ok, one su to i to, male i to, ali ajde uzmemo sve u obzir, ajde uzmemo sve u obzir i da tu nije samo to, nego tu ima nešto mnogo, mnogo dublje, što vam kažem, idemo na.